zahvaljujući emisijama Mire Adanje Polak. Jer je ovo jako emotivno, stvarno. Ko je došao na divnu ideju da apeluje na gledalce njenih emisija da daju u donatorstvo svoje instrumente koje ne koriste, a koje mogu koristiti nekom talentovanom dečaku ili devojčici koji uči taj dotični instrument, jer roditelji u ovoj teškoj ekonomskoj situaciji ne mogu da priušte da im kupe te instrumente. Igrom slučaja, ja imam pijanino svog detinjstva sa kojim sam jako emotivno vezana, jer sam išla u osnovnu muzičku školu Vojislav Vučković u Beogradu kad sam bila devojčica. I do dan danas sam ga zadržala kao nešto najvrednije iz, kao uspomenu iz moje rane mladosti i mog detinjstva. Ja sam se javila Miri Adanji da je kažem da želim da poklonim nekom dečaku ili devojčici svoj pijanino sa puno radosti da nastavi da živi pod prestižima. Nekog deteta koja će umeti lijepo da svira na njemu. Iako se javilo dosta kandidata, ja sam izabrala devojčicu koja se zove Teodora Šijačić. Ona je ovde pored mene. Mi smo sada u njenom domu. Ja sam lično želela da je donesem klavir sa mojim bratancem, maestro Bane Parmaković, koji je muzičar i klavirštiver, ujedno pa je došao da našti moje Teodori klavir. Teodora je jedna divna devojčica i ja sa puno radosti zvanično njoj poklanjam moj pijanino.